Veoma niske temperature koje danima nisu prelazile u plus zadale su velike probleme u vodosnabdevanju u mnogim delovima Srbije. U opštini Stara Pazova problema nije bilo i vodosnabdevanje je uredno. Zima predstavlja opasnost za pucanje cevi, ali mi nismo imali taj problem ove zime i moram da napomenem i kada se desi neko havarijsko isključenje da naša ekipa zaista to vrlo efikasno i vrlo brzo otkloni. Pored niskih temperatura, glavni uzročnik pucanja cevi je njihova starost, a i u slučaju pucanja glavnog voda u Staroj Pazovi ne bi došlo do dužeg prekida u vodosnabdevanju. Ukoliko i dođe do, što se ranije dešavalo, da dođe do pucanja glavnog voda, napravljen je zaobilazni vod i sada je vodosnabdevanje uredno i nema zastoja u vodosnabdevanju. U javnom komunalnom preduzeću Vodovod i kanalizacija Stara Pazova kažu da su spremni da usled havarije brzo reaguju.